Estradna scena ne miruje, a mi se maksimalno trudimo da ispratimo svaki korak javnih ličnosti i vama prenesemo one najzanimljivije detalje. Uživajte u minutima koji slede. Da svakim novim potezom obaraju sve rekorde i da su sinonim za vrhunski provod, devojke iz sastava Hurricane dokazale su i pre par večeri u Požarevcu, gde su doslovno priredile pravi spektakl. Uostalom, naši kadrovi sa lica mesta govore više od reči. Uživajte u prilogu koji sledi. Sijam kao milion, a ti si u mraku s njom. Priznaj šta si skrivio, šta si to sad učinio. Uragan je proteklog vikenda napravio opšti haos u Požarevcu. Naravno, u najpozitivnijem smislu te reči. Sanja, Ivana i Ksenija priredile su pravi muzičko-scenski spektakl u prepunoj diskoteci. A neposredno pred izlazak na scenu, Hurricane devojke su proćaskale sa našom ekipom. Devojke, pre par dana ovde kod nas u Komšiluku u Smederevu, sada u Požarevcu, spremne da napravite dobru žurku, dobro nam došle. Hvala, hvala. Što se kaže. Mnogo ste slatke, nekako ste lepše nego ikada. Kažu da žena koja je smršala u karantinu i tu procvetala, spremna je na sve, je li to tačno? Smršala u karantinu, mi smo smršale posle karantinu. Mi smo se odvojile u karantinu, a sada nam Jana Petrović pomogla da skinemo te kile. Sad smo kao bombe, tako da... Sad nismo spremne na sve. Hvala. Više da, kao bombe, nismo slatke. Poslednji put kada smo se videle, to je bilo bukvalno 2-3 dana pre cijele ove situacije, bile ste kod mene u emisiji i tada smo onako euforično najavljivale sve vaše nove projekte, taj čuveni Eurosong i čini mi se nekako vama je više nego ikome ova situacija poremetila bukvalno sve planove. Jeste, samo da ne bude opet tako, pošto si nam ti tad bila talija i prestalo je sve i sad ovo nam je poslednji nastup za... Mislim, ne za ovu sezonu, ali za jedno 15-ak dana pravimo mali odmor i predah. Ujedno intervju isto, sa tobom opet, čoveč. Ti si nam sad opet tu. Ne mogu da verim. I onda opet nas zatvaraju se. Ne mogu da verim, da. Nije do mene, ljudi, majke mi. Što si došla? Da vidim kako ste mi lepe, palile ste mi, nisam vas videla 3 meseca. Ali da, pravimo malu pauzu, ipak imamo odgovornost prema tolikom broju ljudi, moramo da budemo savezni i oprezni, tako da nadamo se da od avgusta će da bude sve kako treba. Moj si favorit, to tebi sve se oprašta. Od momenta kada su izašle pred publiku i izvele svoj čuveni hit Favorito, a potom i Hasta la Vista, Tutu Rutu i ostale koji obaraju sve rekorde, pa sve do samog kraja nastupa, atmosferu su držale na najvišem nivou. Publika je neumorno igrala i pevala, a ove devojke su još jednom dokazale da su sinonim za lavinu dobre energije, vrhunski provod i da zaslužuju svetsku popularnost. O tome najbolje svedoče i naši kadrovi sa lica mesta. Zovem tutu rutu, broj je zauzet. Zašto neće da se javi, ne pada joj na pamet. A on tutu rutu, znam da pijanje. Koje sada pričaš priče, ajde ne nerviraj me. Nije taj Eurosong održan onako u pravom svetlu, a koliko ste se negde onako, ajde kažem, uslovno rečeno slomile zbog toga, jer verujem, to su bile pripreme u svakom smislu te reči, i scenske, i vizuelne, i vokalne. Koliko je to uticalo na to vaše raspoloženje, odnosno neraspoloženje tih dana kada se dešavala cijela ta dramaturgija? Svakako to ništa nije bilo do nas. Mi smo morale da prihvatimo tu situaciju onaka kakva jeste. Ako se desi da sledeće godine odemo, daćemo sve od sebe i da, što mislim, mi moramo da menjamo pesmu, neće više moći da bude Hasta la Vista, ali uradit ćemo neku bolju, neku energičniju. Eto,
da predstavimo našu zemlju u najboljem mogućem svetu. Mi dalje gajimo tu nadu da će nas pozvati sledeće godine da mi budemo predstavnice, tako da nismo mnogo tugovale. Pa nije, pa to se i dalje ne zna. Ali glavni izbor nije još rekao, tako da čekamo da se RTS oglasi i šta god da bude nećemo da se ljutimo i bit ćemo srećni ako baš odlučimo. Da ste vi vredne i kada je bila ova uslovno rečeno pauza i uradile ste sjajne neke novitete, kad sumirate utiske, podvučete crtu, šta kažete? Ipak je nešto dobro proizašlo iz svega ovoga. Boga mi... Pa evo, bile smo bolesne, šalim se. Pa da, svašta, mislim, pravile smo, kovale smo planove, da to se možda desilo da smo bile vredne, ali ovaj, svakako, eto, ako neko mogu išta dobro da izvuči cijela ova situacija, mislim da je na dobitku. Eto. Mi smo izbacili novu pesmu, nadam se da su u toku. Snimili smo još jednu, završili smo spot, ali to neće još uvek. Imamo još jednu. Tralala. Tuturutu, dobro, to je isto. Tralala, posle toga. Kome kažete tuturutu kad vas zove? Tuturutu, kome kažem kad me zove? Ja sam generalno ovako tuturutu, tako da moj telefon je uvek zauzet. Ja se ne znam kako, ali ja se nikad ne javljam. Da, ja sam uvek tuturutu. Tralala. A mi ne koristimo telefone, mi to nemamo. Da. Šta je to? Ti bi da vodimo ljubav, dan i noć da vodimo ljubav, u kolima da rolamo ljubav, avanturama pa pa. I svuda bi da vodimo ljubav, da gladi smo, a vodimo ljubav, 24/7 da vodimo ljubav, avanturama pa pa. Večeras druženje sa Požarevljanima, eno, tamo vas nestrpljivo iščekuje, puna diskoteka, mislim da čak najveća diskoteka u Srbiji. Pa šta pripremate za njih ovde? Je prvi put u Požarevcu? Snimiš i da vidiš. Mislim da ćeš biti iznenađena. Mi smo jedva čekali da se vratimo ponovo da radimo i evo sad nam opet to osporavio, tako da ne znam šta ćemo raditi dalje. Sad će biti sigurno jedan. Žanrovi će biti, tako da sigurno će se pronaći tu neka pesma koju i ti voliš. Htela sam vas pitam, da li ste otkrili neke nove talente, neke nove hobije kad je bila ova pauza? Ne znam, da li ste počele da pevate nešto što nikada do sada niste pevale? Kakve su se ideje rodile za ovo vreme? Ja sam negovala svoje talente od ranije. Malo sam se posvetila jezicima, obnovila sam malo gitaru i uglavnom ništa novo u principu. Meni je... Pametno iskorišćeno. Meni je dečko kupio klavir jer sam svoj prethodni, ne znam iz kog razloga, prodala i batalila, ali ja to sad sam se vratila klaviru i obnavljam ga i tako, to sam radila i malo sam kuvala, moram da priznam. Da, tako da sam ja skroz na ćaleta, očigledno. Znači, eto, kuvala sam, svirala i pevušila. Ljubi je knez. I sad pitaš mene, i sad ja treba da odgovorim. Treba posle njih, pazi, ona je kuvala, svira klavir, ona uzela gitaru, dobro sve ono što radila do sada. Ja šta si ti radila? Ajde, oduševi me. Što sam ja isto stvarno pokušavala da naučim malo da kuvam i to mi sad dobro ide. Imam i ja isto klavir u kući, tako da sam i to vežbala. Imala sam online časove pevanja, pošto jel te drugačije nije moglo. I vežbala malo, učila engleski. Ako, mislim, treba će nam. Vi ste izdominirali u ovom karantinu, ja vama da kažem. Ja nisam ni pola od toga uradila. Ali pitaš li ste? Samo nismo trenirala, eto. Ja sam kupila tegove ali džabe, dalje mi stoje kako su došli upakovani, tako da najviše smo jeli. Na oparaču su sada brzi prsti moj, ono se povlači. Srce od gožđa i niklo vano telo, znaj sada je kraj, sada je kraj. Gledala sam i neke TikTokove, ono, to mi je preslatko bilo. Sram nas bilo, uopšte nismo ažurne. Evo, Sanja jeste, svaka je čast, ali mene stvarno mrzi da stojim ispred kamere i da snimam. Ja znam da je to sad stvarno ono inovativno i da je super. Ja volim da gledam ono što drugi ljudi snimaju, ali mene tako mrzi da stanem i da se snimam. Morat ću da promenim to kod sebe, ne znam. Ne znam, umjesto da smiješ. Jovan, beše, ne treba ništa da te mrzi. Još igram tamo mene, eto, ne znam. Ne znam. Tvoj smisl za humor je ovoga puta izdominirao i na TikToku i tako da samo nastavi tako jer ulepšavaš dane ljudima kad su smoreni, definitivno. Hvala, pa interesantno mi je, prođe mi dan, malo ubijem vreme i ako uspijem nekoga da nasmejem, super. Slatko sve ovo rekle, a u stvari večeras ono, ne znam, žene, mačke, vamp, znači neverovatno, molim kameru da snimi ovo. Kako se osjećate? Kako se osjećate u tim kožnim? Da ti kažem, u ovom besjedba diše, vidi. Sve što je neodobno. Kaže, žena me je lako.
smo malo se vratili u 16. vek Francuske, vidite korseti i taj... Sanja voli te korsete, da. Što uže, to voli. Da. Dominirajte na sceni večeras, ispratit ćemo vaš nastup i da se sve ovo što pre završi, da nam ponovo dođete u studiju, da se družimo, pevamo, smemo. Hvala, naravno, vidimo se. Ljubimo vas. Mama nije rodila najnu. Da znaš, ti čovjek nisi, pola duše nemaš. Iz mraka me krišom, ti vredaš. Milan Stanković, Džala Brat i Buba Koreli ponovo su udružili snage, a rezultat toga je pesma pod nazivom Pablo. Čitavu priču prati i zanimljiv video spot. Uostalom, pogledajte naš naredni prilog i dajte svoj sud. Nakon što su sa proteklim projektima doslovno oborili sve rekorde, vođeni da pobednički tim ne treba menjati, Milan Stanković, Džala Brat i Buba Koreli spremili su novo iznenađenje za publiku. Naime, oni su udruženim snagama napravili još jedan novi hit. Pesma Pablo za samo nekoliko dana od premijere broji veliki broj pregleda na YouTube-u, a pozitivni komentari pristižu sa svih strana. U prepoznatljivom stilu je i video spot. U istom se simbolično provlači lik čuvenog Pabla Escobara, a kraj ovog videa nasmeo je sve one koji su ga odgledali. Uostalom, pogledajte sami. A ti vozi, vozi. Oduševljen si što voziš, nije tvrsko da voja. To. To, fora, ustavi, mako, fora. Fora ovo, fora. Ovo, hajde, hajde. Sutra od 20 časova samo na kanalu vaše DM Sat televizije pogledajte još jedno izdanje emisije Lepša strana sveta i saznajte gde vas ovoga puta vodi moja koleginica Ivana Ilić-Labija. Bio je ovo današnji izveštaj o poznatima. Već sutra se družimo sa novim pričama u isto vreme i na istom mestu. A na vama je da ne menjate dobre navike, već da ostanete uz kanal vaše DM Sat televizije. Hvala na pažnji i doviđenja.